Svake godine u ovom periodu, znači ove sedmice od 16. do 22. septembra, održava se Evropska nedelja mobilnosti. To je manifestacija koju je osnovala Evropska komisija. Ova manifestacija ima za cilj, to je služi da favorizuje nemotorizovane vidove kretanja i saobraćaja u odnosu na motorizovani saobraćaj koji koristi fosilna goriva, a samim tim kada koristi fosilna goriva dodatno zagađuje životnu sredinu. A naravno cilj nam je da smanjimo zagađenje u svim uslovima. Ova manifestacija se održava u Evropi i u svijetu od 2002. godine i prethodne godine je bilo negde oko 3300 gradova širom sveta koji su učestvovali, da kažem, u ovoj manifestaciji. Tema kampanje je zajednički javni prostori. Time su hteli da istaknu da sve prostore koje imamo, odnosno naročito javne prostore, iskoristimo za pešačenje, za vožnju biciklom, a što manje da koristimo automobile. I ove godine slogan je krećite se kvalitetnije. Učešće gradova i opština. Grad Užice se uključio u punom sastavu od 2020. godine u ovu manifestaciju i svake godine, da kažemo, imamo različit sadržaj. Ove godine ćemo imati zajednička, da kažem, manifestacija svake godine je vožnja biciklom. To već znamo, postala je tradicionalna, svake godine se povećava broj biciklista, prevashodno dece, a onda i starijih. Prošle godine smo imali negde oko 170 biciklista koji su se vozili od plaže do Staparske banje. Ovaj put zbog radova koji se obavljaju na toj trasi biće smanjena kilometraža, smanjena staza, biće do Velike brane. Vožnja biciklom će biti ili 21. ili 28. septembra, o čemu ćete biti obavešteni u zavisnosti od vremenskih uslova i nekih drugih uslova. Ono što je veoma bitno, što ćemo istaći u toku ove nedelje, jeste da će se uređivati određene zone škola, što će imati, da kažemo, veliki značaj za decu. Biće jedan novi projekat, to je siguran put od škole do kuće, odnosno od kuće do škole. Bićete obavešteni o tome, to je novi projekat na nivou Republike Srbije koji će sprovoditi i Agencija za bezbednost saobraćaja zajedno sa nama. To će biti jedna akcija zajednička sa roditeljima, sa nastavnicima, sa decom, tako da bićete o svemu obavešteni. Uradit će se osvetljeni pešački prelazi, time ćemo, da kažemo, postići veću bezbednost dece, samim tim i postaći dosta građana da učestvuju, da kažem, u tom pešačkom delu saobraćaja. Edukacije na poligonu i virtualnom poligonu, bezbednost ugroženih kategorija, to je preko 65 godina, traktoristi koji su posebno ugroženi, biciklisti, kao što smo malo pre rekli, motociklisti. Biće uvođenje novih pametnih saobraćajnih rešenja koji ćete vrlo brzo, čak i u toku ove nedelje, videti. Evo, poklopilo se taman sa Evropskom nedeljom mobilnosti gde su počeli radovi na nekim projektima. Bićete upoznati, jedni od najbitnijih jesu da ćemo ugraditi senzore u 150 zoniranih parking mesta, to je već preko 12% ukupno zoniranih parking mesta koje imamo, tako da neće biti potrebe, recimo, na potezu oko škole, da uopšte ulazite, da tražite parking mesto ukoliko na tabli se pokaže da tamo nema slobodnih parking mesta, čime ćemo dodatno, da kažemo, obezbediti učesnike u saobraćaju, naročito decu u tom potezu oko crkve i oko škola. Urbana mobilnost, projekat koji se privodi kraju, koji je vrlo bitan, koji je posebno povezan za ovu tačku, a to je da vidimo svi zajedno, građani, mi, gde to možemo možda ukinuti neki parking, gde to možemo možda pretvoriti neku ulicu, pretvoriti je u pešačku zonu, pretvoriti je u biciklističku zonu, ali to ćemo, da kažemo, do kraja godine svi zajedno odlučiti. I da kažem, tu su neki probleme u saobraćaju, načini za njihovo rešavanje
Gledat ćemo da ove godine rešimo probleme, znate svi da nam je, da kažemo, ta neka crna tačka, naročito oko Aleksića mosta, tako da ćemo tu svi zajedno se potruditi da vidimo da li neke ulice pretvoriti u dvosmerne, jednosmerne, naročito probijanjem ulice kroz Cvetu Dabić, koja će biti, da kažemo, do kraja meseca, verovatno, i asfaltirana. Tako da imaće dosta nekih događaja, dosta događaja je vezano za Evropsku nedelju mobilnosti, a sve ćemo propratiti putem medija, na nekim i emisijama, a naročito na samom terenu.